Zahvaljujem, predsedavajući. Bilo je nekoliko pitanja. Prvo pitanje je bilo oko 250 mostova u Srbiji koje je izgradila vlada. Ne. Ja tumačim poslovnik da jedino pravo da ostvarite pravo na repliku jeste da odgovorite na pitanje ko iz Demokratske stranke dok je vršila vlast uzimao novac i od koga. Zatražite reč. A o mostovima potom, potom. Izvolite. Da li su postojali pojedinci koji su uzimali novac u ime Demokratske stranke? Odgovorno kažem da jesu. Ali su oni danas članovi Srpske napredne stranke? Molim imena. Zahvaljujem. Imena. Kako? Imena. Nisam ja ni tužilaštvo, ni policija, ni sud, gospodine predsedavajući. Svi do jednog su danas članovi Srpske napredne stranke. I slobodno ih privedite pravdi i ja ću vam aplaudirati na tome. I ja sam nekoliko puta čak pozvao i ministra unutrašnjih poslova to da uradi. Ako bih mogao oko 250 mostova, bio bih vam zahvalan. Ne možete. Dobit ćete spisak mostova, nema problema.